maturanta sam izbrao Jovana Jovanovića Zmaja, ker je bila tema, da pesem mora biti šaljiva, se tako živo spomnil iz otroštva in bi vam je zelo rad povedal v originalu. Ciganin hvali svoga konja. Gledaš, je li moga konja, gospodaru stari? Ne znaš, je li konj ili ptica lastavica? Skidaj naočari. Ne možeš se nagledati, već hajde, pazari. Ti još pitaš za putalja da li valja? Nemaj brige, da ne valja, ne bi bio on kod cige. Ne možeš ga u carevoj naći štali, samo ciga što ne ume da ga hvali, da ga pospe suvim zlatom ko ne štedi, čak i onda jedan dukat više vredi. Ako imaš, jede seno, zov i slamu. Ako nemaš, on ne ište, ne trebamo. Ma nemoj da mu gledaš zube, moje golube, ni ja mu ih nisam gledao, nemoj ni ti, taj ne može ostariti. Što ga duže teraš kume, sve mlađi, pa gde sad mu para naći? Još pitaš jel će moći kakav jendek da preskoči? Jendek, kakav jendek, taj se nije još rodio koji on nije preskočio. Preskoči ga tako lako, kao da je pile neko. I to uzduž, ne popreko. Ja ga jašem bez sedla. Sedlasta mu leđa. A za pasoš ga ne pitaj, jer to njega vređa. Idi, kume, idi, još me pitaš kako vidi. To je da se pripovaje, da vidi ostra ko spre, da vidi noću kao po danu, pa danu kao po noći. Takve su mu oči. I još pitaš, moj prijan, ima mane? Pa zato ga i prodaje, moj prijane, jer go nema mane. Takvi konji nisu za nas, za cigane. A brzina kakva mu je? Malko je brži od oluje. Sad ćeš čuti, kazat ću. Jednom sam se iz Evduta vraćao s puta, mada nas je pljusak lio, on se nije umorio. Munja sevnu, a on brže, pljusak brzo, a on brže. Pljusak pišma na mogata pa ga hvata, a putar ga preko gleda pa se ne da. Pljusak lije tek što nije, kad stigo smo kod šatora u ciganski dvorac lep. Na mom konju sve je suvo, pokih su mu samo rep.